Put a middle on the short. Left, right, left. That's your nation. Ćao Ivane. Ćao Gato. Dobro, evo najzad da počnemo sa ovim našim serijalom u kome nameravamo da iz dve antikapitalističke perspektive, jedna je socijaldemokratski, jedna je anarhistički ili revolucionarni, kako već hoćeš, počnemo da analiziramo dešavanja koje su relevantna u Srbiji, u regionu, u svetu i da na neki način pokažemo šta levica misli o tim temama. Jeste, ovih dana je relevantno za 16. januar je zakazan referendum o ustavnim promenama. Nimalo čudno što je referendum o ustavnim promenama koji će zaista da utiče stvarno ako se prihvate ili ako se ne prihvate, uticat će na odnose u državi i društvu, ali je nekako potpuno skrajnuti u senci je recimo pitanja da li će Novak Đoković, da li će mu biti odobrena viza i da li će učestvovati na Australian Openu ili neće. Što nije iznenađujuće. Uopšte ne treba da nas čudi i nije nešto što bi sad trebalo da tumačimo kao u smislu da se naša javnost, da se narod zabavlja trivialnim pitanjima, da ne obraća pažnju na važna, nego da probamo nekako da između ostalog da utvrdimo zbog čega je to tako. Znači, zbog čega ljudi pitanje samovlašća i probleme sa oligarhijskim vlastima više razmišljaju o tom problemu u kontekstu pitanja da li će Đoković učestvovati na Australian Openu ili neće, da li će mu biti odobrena viza ili neće, nego u smislu da će naš ustav da izgleda ovako ili onako. To ima svoje ozbiljne razlike, nisu ljudi glupi što to razumevaju na taj način. Ali s druge strane postoji nešto zašto su sistemskom propagandom i užasno nekvalitetnom debatom koja se vodi u našoj javnosti gurnuti dodatno da razmišljaju na taj način. Ajde, da probam nekako da ocrtamo o čemu se ovde zapravo radi. Dakle, ja bih samo te prekinuo, jel imam neke dva stava možda koje se razlikuju u tome? Dobro, o tebe. Dakle, ja prvo mislim da neće biti nikakve razlike, odnosno posljedice neće biti ovakve ili onakve vezano za to da li referendum uspe ili ne, i voleo bih da o tome prodiskutujemo, da vidimo koji su tvoji argumenti u prilog te teze da će se tako nešto promeniti, a sa druge strane, vezano ovo za Đokovića i odnos prema referendumu, ja mislim da zapravo pokazuje vrlo vis zavidan nivo svesti našeg naroda činjenica da ih ova tema uopšte ne interesuje. Kad kažem ova tema, mislim na temu ovom referendumu. Ja mislim da u našem društvu nikoga to ne interesuje, ne samo zato što naravno vlast sa svojim mehanizmima ovim i onim ili sa druge strane opozicija rade da nešto ih ne interesuje. Ja mislim da to pokazuje nivo svijesti da ljudi shvataju da je pravosudni sistem nešto što je po definiciji protiv njih, po definiciji radi za vlast i da ne postoji nikakva mogućnost da se to nekom parlamentarnom akcijom, ajde tako da kažemo, promeni. E sad, u tom kontekstu Đoković je nešto potpuno drugo, on je nivo zabave, on je nivo zašto voliš fudbalski klub ili zašto sad ovoga ceniš ili ono, ne bih ga direktno povezivao, odnosno Đoković ih interesuje zato što je to nivo zabave, a ovo ih ne interesuje zato što je nivo parlamentarne politike na koju oni smatraju, ja mislim kao anarhista sa pravom, da nemaju nikakav uticaj i da ono što se tu odlučuje je zapravo samo maska koja pruža iluziju da društvo, narod, radnička klasa na bilo koji način može da odlučuje onome što je njena sudbina. Tako da čisto su to neka postavka, ali hajmo da krenemo ovo što si rekao, da vidimo koji su akteri, šta je ono što... E da, prvo o čemu se uopšte izjašnjavamo odnosno mi koji ćemo izaći na referendum, o čemu se izjašnjavamo 16. januara. Znači, to je predlog izmena se odnosi isključivo na pravosuđe.
to nije, koliko god da ono, različite opozicione grupacije s leva i s desna pokušavaju da predstave, 16. januara se ne izjašnjavamo o Vučićevom režimu i ne izjašnjavamo se o pristupanju Evropskoj uniji, nego se izjašnjavamo ili o... nezavisnosti Kosova. Ili nezavisnosti, da, nego se izjašnjavamo od, mislim, neće imati na nezavisnost Kosova naročito nikakav uticaj ove ustavne promene, jesu vezane donekle sa pristupanjem Europskoj uniji u smislu da to jeste jedan korak bliže pristupanju Europskoj uniji. Koliko to vredi u situaciji u kojoj Srbija svakako neće iz potpuno drugih razloga, ne iz ono rešavanja koraka na svom putu, nego zbog same Europske unije, koliko će o svetom nikad ući u Europsku uniju i koliko je cela ova igra besmislena, ali to je neki argument koji se pruža javnosti. Ono o čemu se izjašnjavamo jeste u kojoj meri će se sud i tužilaštvo, pravosudna vlast, osnažiti u odnosu na parlamentarnu većinu i na izvršnu vlast. Dakle, u onoj, jeli, podeli vlasti za koju nam se kaže da je svetinja, onoj Monteskijevskoj na zakonodavnu, izvršnu i sudsku vlast, da je sudska vlast u podređenom položaju, odnosno da je kontrolisana od strane vladajuće većine u parlamentu, odnosno samim tim izvršne vlasti, i da taj odnos treba da se uredi na način da sud treba da bude nezavisniji i da tužilaštvo treba bude samostalnije. U tužilaštvu, koliko ja razumem, su mnogo ozbiljnije promene se predlažu. Znači, sada će svi tužilački pomoćnici, znači, svi ljudi koji su ikada imali iskustvo da budu na strani koja tuži, svi obični ljudi koji traže neko svoje pravo ili traže neku svoju pravdu tako što su strana koja tuži, ne strana koja se brani od države, nego tužiš nekog kriminalca što ti je opljačkao preduzeće u privatizaciji ili nešto slično tome, znači sukobljavaš se sa jačim. Državni tužilac je neko ko bi trebalo da je na tvojoj strani i ko zastupa tvoj interes. Svako ko je ikad bio u situaciji da tužilački pomoćnik koji radi na njegovom predmetu, kada nešto treba da uradi i kada ljudi razložno pitaju zašto to ne uradiš, on ili ona samo slegne ramenima i pokaže na gore, na republičkog javnog tužioca ili na rukovodioca svog tužilaštva do koga je teško doći, jel? Mislim da svi ljudi koji su bili u toj situaciji razumeju zašto će ovo biti promena na bolje, zato što ovim što se predlaže, dosadašnji pomoćnici javnog tužioca postaju tužioci i oni postaju ustavom nosioci tužilačke funkcije. Znači, oni više nisu neko koji je zaposlenik u tužilaštvu i zapravo derivira svoj rad iz toga što radi za tužioca, nego je sada i on ili ona nosilac tužilačke funkcije. To je jedna grupacija, dakle, koju imamo koja će imati neku materijalnu promenu svoje pozicije ukoliko prođe ova referendumska. Po mom mišljenju, najozbiljnija, to je najozbiljnija promena. A kako stoje tu sad imamo partije? Promene u sudu, samo da zaokružimo ovaj deo. Znači, promene u sudu nisu toliko spektakularne, ako ova prethodna jeste. Jednostavno, samo će se kroz Visoki savjet sudstva negde decentralizovati izbor sudija, odnosno policentrizovaće se. Biće komplikovanije da se vrši i domaći i strani uticaj jednako. Uticaj i domaćeg i stranog kapitala i stranih banaka i SNS-a i domaćeg kapitala na izbor sudija. Prosto zakomplikovaće se ta jedna situacija. Kad se zakomplikuje situacija, stvaraju se tenzije unutar vladajuće klase, to je dobro. To je prosto nešto što je samo po sebi dobro, što policentričniji da je taj sistem, to je veća mogućnost da se na tenzijama izbori bolja pozicija za radničku klasu. To je prosto nešto što je per se dobra stvar i ono, pretpostavljam da ne moramo mnogo da se ubeđujemo da je to korak napred. Nije ono što je ono meni problem u zastupanju zašto treba 16. januara izaći na referendum i glasati za, jeste što nisu to ni idealne, ni neke spektakularne promene koje će same po sebi nešto napraviti. Ali prave jedan korak napred
koji više ne može da se povuče onog trenutka kada uđe ustav. I stvaraju neki prostor da se onda zakonima, koji će dalje da urede tužilaštvo i sudstvo, da ono bude nezavisnije, odnosno samostalnije u odnosu na vladajuću većinu i na neizvršnu vlast. Ja bih tu uskočio i da vidimo to kako, ajde da dignemo na jedan malo apstraktniji nivo. Šta zapravo znači to nezavisno sudstvo? I šta to znači u praksi? Kako bih rekao, to je sudstvo koje sudi po zakonu, a ne sudstvo koje sudi po uticaju političkih... Govorimo o onome što je teoretski proklamovano kao ideal. Još je Anatole France genijalni ukazao da u svojoj genijalnosti zakon je takav da jednako zabranjuje i bogatašu i siromahu da spava ispod mosta, da kradu hleb, da kradu da bi preživjeli i tako dalje i tako dalje. Da li je nezavisno sudstvo, ući ćemo sad dalje i u tu diskusiju, da li to ono zaista postoji, šta to zapravo znači. Jer ja iz pozicije iz kojih ja posmatam celu tu stvar, nezavisno sudstvo je iluzija, ne može da postoji nezavisno sudstvo. Sud je tu, u krajnjem slučaju, čak i socijalističke države i koncept socijalistički koncept prava drugačije posmatra celu tu stvar. Jer, dakle, šta zapravo znači nezavisno sudstvo? Da li je tu... sudstvo, da li je njegova nezavisnost u odnosu na neku konkretnu političarsku kliku, ono što ga čini da bude ono što si ti pomenuo, da li je tužilac na strani naroda. Ja smatram da nikada nije, da bilo ko, nijedan tužilac nije na strani naroda, nijedan sudija nije na strani naroda, advokati naravno nisu na strani nikoga, sem oni koji im plate, to svi znamo. Dakle, međutim, ovdje je stvar u sljedećem. Sud kao takav je operacionalizacija volje vladajuće klase, koja je oblikovana i prezentovana kroz zakone. Tako je. Znači, tako je, ali... zakoni su zakoni volja vladajuće klase. Sud operacionalno te zakone sprovodi u delo. Kako ih on sprovodi u delo? Da li ih on sprovodi u delo doslovce? Da li bilo koja vladajuća klasa, da li bilo koja država poštuje svoje zakone? Ne postoji ni jedna. Znači, uzmimo bilo koju državu, dakle, uzmimo Veliku Britaniju, koja od Magna Carte ima svoj sistem, ima sudije koji nose perike, koji imaju svoju posebno. Da li znamo šta se dešava u slučaju Juliana Assangea? Glavni sudija koji vodi čitav proces oko njegove ekstradicije u Ameriku je osoba, žena, koja je supruga čoveka koji se 60 puta pominje u depešama Wikileaksa, a njihov zajednički sin je potpredsjednik korporacije koju je napravila britanska obaveštajna zajednica koja se bori borbom protiv curenja informacija. I sad ta osoba, govorimo o sukobu interesa ili ne znam ja, ta osoba je zadužena za određivanje da li će država koja je pripremala ubistvo tog novinara sada dobiti tog novinara da bude isporučen njoj i odveden u njene zatvore. Znači, ne govorimo sad o nekoj državi, što je Đinjić volio kao nedovršenoj državi, nekoj državi koja nije izgradila svoje institucije, koja nema svoju tradiciju. Ne, govorimo o Velikoj Britaniji. O super dovršenoj državi gde je taj čovek, kada je ono nešto relevantno, pokazat će se nezavisno sudstvo možda u slučaju Đokovića, jer Đoković suštinski nije relevantan, pustit će ga da uđe tamo zato što je sudija presudio, a država više, odnosno partije, neće sad da sebi prave predizbore probleme. Ali to je zato što Đoković suštinski nije relevantan, zato što je Đoković nivo zabave. Kada imamo suštinsko pitanje, mi imamo, konkretan taj slučaj Assangea je zanimljiv zato što je on upravo krenuo iz te pozicije jednog verovanja u pravni sistem. Jeste. Verovanja, on je zato i otišao u Veliku Britaniju, jer je smatrao da na drugim mestima neće imati tu vrstu pravne zaštite, a on, pošto ništa nije zakonski uradio kako ne treba, smatrao je da je to jedno društvo, odnosno jedan sistem koji će mu omogućiti da, ukoliko on iznese valjene argumente, neće ga isporučiti Americi koja ga traži. Ne. I njegova misija je, on je radikalni liberal zapravo. On je radikalni liberal, apsolutno. Znači, to nema ništa. Njegovim, I sad, šta mi imamo kao slučaj? Njegov slučaj je u tom smislu, zato, ja mislim, jako ubitačan. Da je on sada neki anarhista, da je on komunista, socijalista, da hoće antikapitalistički da nastupa, njegova pozicija bi bila mnogo slabija. On nastupa sve vreme sa pozicija slobode izražavanja, slobode govora, slobode informisanja, znači potpuno u tim liberalnim kategorijama funkcioniše. I kakva je bila njegova sudbina? Da ne bi sad neko rekao, eto, to je anglosaksonsko pravo, imamo kontinentalno pravo koje je nešto drugo. Njega su prvo počeli lažno da progone u Švedskoj.
Evropska unija je menjala zakonsku regulativu da bi njega uhapsili i dovoljno dugo držali u izolaciji dok je bio u ovoj ambasadi u Ekvadoru, i na kraju Velika Britanija sa sistemom od Magna Carte online dolazi u situaciju da mu ljudi koji imaju, kako bih rekao, to je banalna sukob interesa. Znači, ovo je njegova žena, odnosno muž sudije i sin sudije su direktno involvirani protiv Assangea i nalaze se u stvarima koje on otkrio, i to i dalje nije dovoljan razlog da oni budu sklonjeni sa suda, da oni ne budu ti koji će sprovoditi celu stvar. Tako da ja mislim da je koncept nezavisnog sudstva potpuno utopija. Veća utopija od anarhizma, veća utopija od komunizma, od bilo čega drugog. Znači, to nije moguće, kako bih rekao. E sad, to je, ajde govorimo o nečemu ideologno-tipskom. Ti hoćeš da kažeš da na operativnom nivou, da to na verovatno... Samo ovako, ima dva pitanja tu. Dva odvojena pitanja. Ako može jedno po jedno. Znači, sud koji sud ne treba to što sud ne treba da sudi po zakonu u našoj zemlji, po zakonima po kojima sudi sada, to ne znači da on ne treba da bude nezavistan. Znači, ja takođe mislim da trebaju nam i bolji zakoni i treba nam sud koji sudi po zakonima svoje zemlje i ni po kakvom drugom diktatu. Znači, potrebno je jedno i drugo. Neće se 16. januara rešiti svi problemi. Rešit će se samo taj problem koliko je sud nezavistan da sudi po zakonima svoje zemlje, a ne po bilo kojim drugim uticajima. I to je jedna mera nezavisnosti. Ne može nikada se ona postigne potpuno, verovatno. Mislim, ne može sigurno. Ali to... znači, i jedno i drugo je važno. Važno je i po kakvim zakonima sud sudi, i važno je da bude nezavistan u odnosu na druge centre moći. Mi smo u socijalističkoj Jugoslaviji imali u tom pogledu veoma nezavisno sudstvo koje sudilo po tadašnjim socijalističkim zakonima. Znači, bilo je apsolutno moguće, ne moguće, nego je zapravo bilo jako često da neki radnik tuži sud udruženog rada fabriku koja ga je nezakonito izbacila sa posla ili bilo kakvu drugu nepravdu da mu je napravila, i da je dobije. I to se često događalo. Ne samo u tom pogledu. Želimir Žilnik je svoj film Rani radovi odbranio pred sudom. Da, da. Nije ga odbranio negde. Ali uz pomoć Veljka Vlahovića. Dakle, nije uz pomoć... ja mislim da tu, kako bih rekao, to je opet... Ja ne, pazi, to, nije... To je nešto nije, kao kada bi uzeli britanski slučaj. Ja sam uzela sam... Ne budimo naivni da ti uticaji ne postoje i da će oni da se neutrališu ustavnim promenama. Da će Vlado Dapčević, na primjer, biti oslobođen u SFRJ. Ko to? Vlado Dapčević neće biti... on će biti otet u Rumuniji i neće biti suđeno nezavisnim sudom. Okay, biće suđeno nezavisnim sudom nečemu što nije relevantno. To je drugo pitanje. Ajde prvo da da odgovorim na ovo prvo, a to je da naravno da ne mislim da sama nezavisnost pravosuđa i samostalnost tužilaštva u bilo kakvom sistemu može da reši neke društvene probleme i da dovede do društvene pravde. Naravno da ne može. Važno je i po kakvim zakonima oni sude. Ali u ovom trenutku o tome kad se odlučujemo šta ćemo da uradimo 16. januara, važno je da razumemo da postoji da su društvo sudija i udruženje tužilaca se izborili za ovaj tekst za koji se sada izjašnjavamo. Znači, da imamo u vidu sve aktere koji se ovde nalaze, pošto ima nekoliko zabluda u našoj javnosti, i naročito u levičarskoj javnosti, ono koje isto negde sad pokušavam da se obratim u ovom razgovoru, a to je možda jedno od prethodnih pitanja. Postoji neka zabluda koju, čini mi se, mogu da primetim. Niko to ne kaže otvoreno, ali kao iz tih razgovora na internetu, čini mi se da ljudi razmišljaju na način kao da je današnja borba za nezavisnost suda zapravo nekakva borba protiv onog jedinstva vlasti koje smo nasledili još iz socijalizma, i da je ovo neki zakasneli obračun sa tim, da pokušava da se razbije ta neka politizacija pravosudne vlasti koje smo imali u vreme socijalizma. To apsolutno nije tačno. Pa zato što ne živimo u socijalističkoj Jugoslaviji više za početak. Da, ali nekako su ljudi napravili taj neki skok i misle da je ovo neki kasni obračun sa sudom kakav smo imali u Jugoslaviji, pa ga onda nekako održavali kroz socijalistički period, pa onda kroz SPS period, pa onda
te promene nisu došle na red kasnije i sad nekako dolazi se do toga da se u sastavu liberalnih reformi stvara nezavisni sud kao nešto što treba da nas razdvoji od nekog oblika organizovanja države koje smo imali ranije. Veza između vlasti i suda koja postoji danas ne potiče iz socijalizma, nego potiče iz privatizacije. Ona potiče iz 2000-ih godina, kada je tadašnja... Formalna veza, govorimo o formalnoj vezi, naravno, tako. Govorimo o suštinskom braku između izvršne vlasti i pravosudne vlasti koji postoji danas. On je skovan u vreme. A šta je tebi konceptualni problem sa tim? Šta je tebi kao nekome koje... Evo, samo završim. Znači, odnos koji danas imamo je nastao kada je proces privatizacije se između ostalog vodio kroz postupak stečaja, koji je sudski postupak. I onda je Agencija za privatizaciju postala, odnosno pretvorila je pravosuđe, privredne sudove, u neku svoju podagenciju, koja vodi jedan politički proces, koja ne proglašava i ne vodi stečajeve po zakonu, nego po onome šta joj kaže Agencija za privatizaciju da je tada u tom trenutku vladina politika i šta je korisno za to neko konkretno preduzeće. To je taj trenutak u kome su pre svega, i tu je bilo velikih obračuna, naravno, između njih. U jednom trenutku je sama vlada, Dinkić je proglasio da postoji nekakva stečajna mafija, pa je uhapsio predsjednika Privrednog suda u Beogradu, Gorana Kljajevića, izvodili su ga u lisicama iz suda. I naravno da je javnost tome aplaudirala zato što su ovi pljačkali i zato što je očekivala da će to onda da dovede do nekog obračuna sa stečajnom mafijom. Nije dovelo. Samo su posle toga doveli sledeće... Mišković sa ovim, kako se, odnosno Kovučić sa Miškovićem. Ma da, te igre su išle stalno kroz privatizaciju i onda je umesto Gorana Kljajevića samo doveden novi grobar srpske privrede Jovan Kordić, koji onda do kraja svog mandata bio VD. Jasno, da. Predsednik najvećeg privrednog suda u zemlji ti je u VD stanju godinama. Stalno ga držiš nesigurnim i kažeš mu no, desit će ti se kao i Kljajeviću ovo što se desilo, nemoj da praviš neke gluposti i da radiš nešto mimo nas. I tako da... Ne, pazi, nama je jasno je kako je to išlo, odnosno, lepo si napravio rekapitulaciju, kako je to išlo tokom perioda privatizacije i šta je to tada značilo. Ja kao anarhista imam problem sa sudovima konceptualno. Znači, generalno mislim da državni sud po sebi je alatka vladajuće klase za represiju nad radnicima. Ti nastupaš sa pozicija ipak drugačijih. Ti si zastupnik socijalističke države. Ti želiš da preuzmeš sa svojom grupacijom vlast, da na neki način imaš... moć nad odlučivanjem. Šta je konceptualno tebi problem u zavisnom sudstvu, kada govorimo tako nečemu? Tebi treba zavisno sudstvo. Od čega je to sudstvo nezavisno? Dakle, ne apstrahujemo sada anarhističku poziciju koja kritikuje svako sudstvo. Od čega je u društvu koje bude preuzela, ne znam, socijalistička neka partija ili komunistička partija, od čega je to sudstvo nezavisno? I kako ono uopšte može da bude nezavisno? To znači ako je nezavisno, a ti sebe vidiš kao predstavnika radničke klase, to znači da je to nezavisno od radničke klase. Ne. Šta će ti sudstvo koje je nezavisno od radničke klase? Razumem pitanje. Sud je nezavistan od toga da u predmetima u kojima sudi donosi odluke koje nisu po zakonu njegove zemlje, nego po nekim partikularnim interesima. Znači, od toga je sud nezavistan. On je nezavistan od te vrste uticaja. I kao što je u zemlji sa socijalističkim zakonima fantastično radio svoj posao. Si golootočanin, ako si staljinista, onda nije baš ni Albanac. Ako si Albanac ili golootočanin, nije baš sjajno da radio posao. Znači, radio je sjajno posao za sve ovo ostalo. Kako bih rekao, imao si dosege, Jugoslavija je bila jedna od najliberalnijih država na svetu. I liberalna, ona vrednost i prava, antirasizma, antinacionalizma i tako dalje, su vrlo poštovani, sem u slučajima kada si levlji od zvanične političke linije i kada si Albanac. Tako je. Dakle, pitanje golootočana i Albanaca u SFRJ je sad ono sledeće pitanje koje si postavio vezano za Asanža. Naravno da ne treba biti naivan pa očekivati da ta goruća politička pitanja mogu da se rešavaju na sudu. Neće se nikad rešavati.
Ali kao, to nije razlog. Odnosno, rešavajuće se, ali protiv radničke klase. To nije, ali, ali to nije razlog. Da, zato što prosto rešavanjem gorućih političkih pitanja u zemlji, mislim, sud se i ne bavi. I kao očekivati da će odoleti tim pritiscima u takvim nekim ono graničnim situacijama, situacijama kada se cela paradigma dovodi u pitanje, da će sud tu odigrati neku... Bilo kako pozitivno. Pa da, ali, mislim, kao, naravno da neće. Ali to ne znači da ne treba da se uredi na način koji... koji omogućava da ono za što se sudije i tužioci u Srbiji danas bore. E, ali da vidimo sad koji su to sudije i tužioci. Ti si pomenuo ova dva udruženja. Da. Moramo da vidimo, dakle, kako bih rekao, prvo da vidimo ko njih finansira. Mislim da, je to, da su ti elementi bitni. Dakle, pretpostavljam da, sad ja nisam ulazio detaljno u rad društva sudija, ali znamo da su oni imali seriju različitih projekata koje je finansirao Soros, ovo ono, znači tu postoji neka vrsta finansiranja od strane određenih imperialnih centara, ajde da tako nešto kažemo. Dakle, to nisu, znači, samo onikla društva koja su zalaganjem lokalnih tužioca, sudija i tako dalje, došla na određene pozicije, nego su to društva koje imaju određenu finansijsku backing od strane interesnih grupacija. Isto tako, je li tako? Znači, to, kada ti kažeš, pošto više puta si pomenuo tužioci i sudije, misle, ne, to govore to, ta konkretna društva. Ja moram reći jednu pozitivnu stvar oko udruženja društva sudija Srbije, a to je da su oni jedna od retkih udruženja koje su pomenuli uopšte činjenicu da su ljudi iz Guantanama, između ostalog, kada je Obama odlučio da zatvori Guantanamo, jedan deo ljudi je doveden i dalje su u Srbiji, bez ikakvog pravnog osnova, držimo ovde ljude iz Guantanama, ljudi to ne znaju. E, tada se društvo sudija javilo povodom toga, ne vodeći neku kampanju, ne radeći bilo kakvu ozbiljniju stvar, ali je barem napravilo saopštenje gde su rekli neku vrstu izjave, gde su rekli da je upitno pod kojim... zakonskim regulativama su sad ti ljudi koja je zakonska osnova za držanje tih ljudi ovde. Tako da to je jedan, kako bih rekao, jedan pozitivan element iz istorije koji je meni poznat, ali ovi ostali elementi, ono koliko sam ja pratio kao neko kome nije primarni fokus na pitanju prava, to je znači u domenu klasičnih, kako bih rekao, smernica evropskih, evroatlantskih ili kako bih rekao nekih integracija tog tipa i usmjeravanje rada na našem pravosudnom sistemu na taj način da se on prilagodi tom nekom procesu. Jel grešim kada govorim o tome da je to njihova više manje, ajde da kažemo, misija ili delatnost? Nije misija. Misija nije svakako. Pazi, što se tiče finansiranja, kompleksno je pitanje i tim putem sigurno nećemo doći do odgovora, zato što Fond za otvoreno društvo takođe finansira mnoge organizacije koje sada pozivaju da se ne izađe na referendum. Kao Fond za otvoreno društvo takođe finansira Peščanik, šta ćemo s tim? Ono, kao, oni su dosta ekstremno protiv i nešto ne primećujem da se u našoj javnosti ono, Društvo sudija Srbije je velika organizacija koja... Izvini, molim te, samo da objasnim. Dakle, nisam ja mislio da tu postoji uzročno-posljedniča veza sad ovaj protisoroč njima, pa oni sad će da kažu nešto što nije. Mislim, to je banalno razumevanje odnosa finansiranja. Ja govorim o tome da je to taj milje, da si ti deo jedne društvene strukture koja funkcioniše na taj način sa tim partnerima. I to sa sobom podrazumeva čitavu seriju slaganja oko nečega. Razumeš šta hoću da kažem? Znači, ja ne mislim... Slaganje ili ne slaganje? Slaganje... Podrazumeva razgovore, podrazumeva da nekad kompromise praviš, nekad ih ne praviš. Ne, slaganje, ne mislim u smislu... sad će Soros da pita društvo sudije šta vi mislite o pitanju referendumu, pa će da pare ili neće. Ne, ja govorim o nečemu mnogo suštastvenije. Znači, oni se nalaze kao neko udruženje koje Soros prepoznaje kao legitimnog partnera. Potpuno je sve jedan neki konkretan stav. Ovde govorimo o tome da Soros, fondacija koja je nastala time što je čovek zalvio u crno pola istočne Azije mahinacijama na berzi i onda taj svoj novac usmerio u imperialističke projekte Sjedinjenih Američkih Država, nalazi to društvo za legitimnog saradnika. To ne znači da se oni slažu u svemu, daleko od toga, ne moraju ni oko te konkretne stvari, ali ja smatram da tu postoji čitav jedan niz drugih slaganja koje su potrebna da bi oni bili prepoznati kao saradnik. Dobro, ajde prvo da poređemo sve aktere. Ajde, postoji
znači, Brisel ima svoje razloge i ajde da stavimo i Fond za otvoreno društvo i ostale evroatlantske aktere u našoj zemlji na istu stranu sa Briselom, imaju svoje razloge zbog kojih su dali pozitivnu ocenu ovim ustavnim promenama. Davali su pozitivne ocene svim predlozima od 2018. godine pa do danas. Bilo je više vladinih predloga, vlada, odnosno SNS je drugi akter u ovoj priči. Od 2018. godine predlog promene ustava se značajno promenio, zato što je treći akter u ovoj priči, a to su sudije i tužioci, se organizovali da promene budu ovakve kakve su danas. I one su mnogo bolje nego što su predlagane 2018. i one su mnogo bolje nego što su predlagane krajem 2020. godine, kada je predlog formalno izašao. Znači, sad, u čemu su te promene? Dve stvari mislim da su jako važne da se na njih obrati pažnja. Ima ih više, ali ove dve mi se čine za ključne. Prvo je da je zahvaljujući Društvu sudija i Udruženju tužilaca, Pravosudna akademija nije postala ustavna kategorija, što je inače deo naše pravosudne strategije koju je SNS doneo i koja je takođe imala najbolje ocene iz Brisela. Jedan od delova te strategije je da se precizira uloga Pravosudne akademije kroz Ustav. Znači, da ne bude samo u strategiji kao nekom aktu niže snage, nego da uđe u Ustav Pravosudna akademija da postane ustavna kategorija. Pravosudna akademija je ključno mesto evroatlantskog uticaja na naše pravosuđe. Zato što je ta institucija je osmišljena kao Kerber, ko može da uđe u pravosuđe od najmlađih dana, znači ko može da se, kako se proizvodi kadar da naše pravosuđe bude ovako, a ne onako. I šta će taj kadar da uči i ko će tim... Sad, naravno, mislim, Partija radikalne levice u svom programu ima ukidanje Pravosudne akademije. Ja bih voleo da se o tome izjašnjamo 16. januara. Ne izjašnjamo se o tome, zato što Partija radikalne levice nije na vlasti, ali se izjašnjamo o tome da ju se ne ojača položaj tako što će postati ustavna kategorija. O tome se izjašnjamo zahvaljujući Društvo sudija i Udruženju tužilaca koji su stali na tu tačku pre godinu dana i rekli ovo ne može. Znači, ovo nikad neće moći, a da se mi složimo sa ovim i da vi imate našu podršku u ovome i da ovo ide kao neka stvar koju smo zajedno dogovorili ove tri strane, znači Brisel, vlada u Beogradu i struka, što se kaže, znači sudije i tužioci. Druga stvar za koju su se izborili jeste da, i ona je još važnija, možda da ne uvodimo sistem da sudske odluke budu izvor prava u našoj zemlji. To je nešto što mene ojačava na poziciji da ove promene, odnosno ljude koji su se izborili za njih, treba podržati. Jer koliko god da Đuka lupeta ovih dana kako se sudije bore za sudokratiju i da hoće da se sami biraju i da vladaju ovom zemljom, suštinski ta sudokratija o kojoj on bulazni, do toga bi se došlo ako bi sudske odluke postale izvor prava. I to bi bila otvorena vrata za korupciju. I ako se Društvo sudija bori samo za svoje privilegije i za sudokratiju, oni bi zapravo trebali da prigrle predlog da sudske odluke budu izvor prava, zato što je to bolje za njih, jer ojačava njihovu poziciju, i zato što je naravno bolje za sve moguće banke, za celu oligarhiju, za strani, za domaći kapital. Mnogo je lakše nekome da iskešira, da plati jednu sudsku odluku u svoju korist i da onda ta njegova korist postane zakon, nego platiti ceo parlament da donese nepopularan zakon i da možda izgubi vlast na sledećim izborima. Znači, ovo je mnogo jednostavnije. Društvo sudija se izborilo da to ne bude tako, nego su se izborili za ono što jeste njihova misija, što mislim da je njihova centralna misija, mimo toga na koji način se igraju sa različitim uticajima, sa različitim akterima i sa Evropskom unijom i sa fondovima i sa vladom i sa ovim onim, treba se snaći kroz ceo taj sistem da bi došao i da ostvariš ono što je tvoja misija. A tvoja misija je, kako ja razumem, i ovo za što su se izborili tome svedoči, da sudiš po zakonima svoje zemlje.
i da sud bude samostalan da sudi po zakonima svoje zemlje, da nema ni više ni manje od toga. I naravno, ovo mislim da je isto važno sa Pravosudnom akademijom, da se izblokira koliko je bilo moguće. Nije niko sve moguć u situaciji kad pregovara sa velikima. Ja kažem, ja bih voleo da se Pravosudna akademija ukine. Ali za sad smo je samo izblokirali da ne postane ustavna kategorija. Dakle, šta je suštinska razlika? Ono što mene zanima na operativnom nivou. Da li ti misliš da će postojati razlika? Da li misliš da će postojati razlika? Da li imaš političku partiju koja je u kompradorskom odnosu prema Zapadu i koja radi de facto ono što joj Zapad kaže, u ovom konkretnom slučaju više Nemačka nego Amerika, ali kako bih rekao, svakako ne odlučuje narod iz Srbije šta će se ovde dešavati. Da li je jednostavno mi se čini da se hvataš za te potpuno formalne nivoe koji zapravo na praktičnom nivou nemaju nikakvu razliku. Da li je razlika, da li će da ne znam, Pravosudna akademija bira sudije ili će birati SNS ili Đilasova stranka ili ne znam ja, neka 12. stranka preko parlamenta. Da li će postojati razlika operativno na kraju? Pa neće biti nikakve razlike. Ja mislim, to je ono što je moje pitanje. Da li će postojati razlika na nivou... naravno da u nekom idealno tipskom modelu je svakako lakše podmititi sudiju da ti da konkretnu presudu nego da radi prema nekom satu, ali prema nekom zakonu, odnosno da podmitiš sad čita parlament da bi se promenio zakon, ali tu se opet vraćamo na tu utopističku ideju da sudije rade prema zakonu. Dakle, kako bih rekao, ne samo lično, nego znamo milijardu slučajeva gde sudije ovde ne rade prema zakonu. Zakon vrlo jasno kaže, ne ovde, bilo gde, ne rade u slučaju Assangea prema zakonu. Dakle, bilo gde u svetu, znači ne rade u slučaju Chevrona u Latinskoj Americi. Znači, to nije uopšte sad stvar neka izolovana zato što smo mi zaostali ili ne znam ja šta. Jednostavno, buržoaska demokratija ne funkcioniše. Kapitalistički poredak funkcioniše samo za kapitaliste. Sve one druge stvari zapravo ne funkcionišu. Kako u tom kontekstu je, razumeš šta hoću da kažem, u tom kontekstu je onda potpuno irelevantno da li je pravno formalno neka akademija ova instanca ili ona instanca, ako ti sudiju možeš da podmitiš u svakom slučaju da on odluči ne prema zakonu već prema tom interesu, i to je nešto što ljudi vide na sudovima. U krajnjem slučaju nisam ja jedini koji se vuko po sudovima, ti si se vuko po sudovima i znaš vrlo dobro razliku kad se ti pojaviš kao predstavnik opljačkanih malih akcionara. Yes. Sa svojom nekom pričom o tome kako je urađena neka prljavština, i sa druge se strane pojavi neki tajkun koji je angažovao 27 profesora sa Beogradskog univerziteta koji će da daju ekspertsko mišljenje i da sudija radići po zakonu se opredeli za njihov stav. Da li će se to promeniti time da postoji akademija ili ne postoji akademija? Da li, ne, znači, samo da poentiram. Ne samo što neće. Znači, meni se čini da idemo da se nekako postavlja na vagu dve, ako govorimo iz perspektive koja nije anarhistička i revolucionarna, ja smatram da ne treba izlaziti na bilo koji referendum, mi živimo u društvu gde ovaj ustav... Ustav ovog društva je donesen na taj način što su morali ovog izlapelog patrijarha Pavla da izloče da glasa za ustav i da produže na dva dana da bi imali dovoljan broj ljudi i da ubacuju lopatama glasove da bi imali dovoljan broj. Znači, ovaj ustav nema nikakav legitimitet. I to je, kako bih rekao, što se nas anarhista tiče, to je sjajna stvar. Ovaj ustav nema legitimitet, ovaj parlamentarni sistem nema legitimitet i generalno ne mislim da treba izlaziti na bilo kakvu državno organizovanu, kako bih rekao, ceremoniju koja za cilj ima između ostalog davanje legitimiteta sistemu. To je neki, kako bih rekao, anarhistički stav oko svega toga. Ali ajmo na praktičnom nivou, ako gledamo iz tvoje perspektive ili iz perspektive onoga što ljudi vole da nazovu real politika. Dakle, koliko god idiotski bio taj pojam. Sa jedne strane, ti smatraš da će na nekom nižem nivou, ako ja sad dobro ispravno interpretiram ono što ti želiš da kažeš, na nekom nižem nivou, znači ne u onim ekstremnim slučajima, ne u onim slučajima da se sistem lomi, ali na nekom drugom nivou će postojati određene vrste benefita za one slabije, time što će sudije ipak morati u nekom elementu ili će želeti, jer to sad spada opet u domen voluntarizma, njihove želje da rade po zakonu, ergo to će biti na neki način bolje za naš narod, naše društvo i tako dalje. A sa druge strane, ono što je negativna, i to i ti vidiš kao negativnu stvar, je da je to jedan, ili se čini mi se da vidiš kao negativnu stvar, nisam siguran kakav vam je i stav partijski, ali dakle, činjenica da će to između ostalog biti jedan od koraka koji će značiti da Srbija ispunjava određene uslove i, kako bih rekao, preduslove za proces pridruživanja Evropskoj uniji.
Znači, na neki način će omogućiti lakše pridruživanje. Naravno, to je put bez kraja. Svi znamo da se Srbija nikada jeste neće... Jeste put bez kraja, da. To je, zato je... Ali to je put kojim će se ljudi disciplinovati. To što on nikada neće imati svoj kraj, to ne znači da neće te regulative biti korišćene za disciplinovanje ove, kako vole da kažu, divlje populacije. Dakle, i sad, da li se meni čini, da li dobro interpretiram, da mi zapravo sad postavljamo neki balans i procenjujemo da li će biti veća korista tim nekim manjim slučajevima po radničku klasu od štetnosti većeg približavanja našeg društva Evropskoj uniji. Jel sam dobro... Ta će korist sigurno biti veća. Ajmo da vidimo kako će biti veća korist. Jel ja nisam siguran da će biti veća korist. U tom smislu mi je problematičan taj stav i ne samo iz anarhističkih razloga, već mi se čini da on i na nekom, ajde da kažemo, socijaldemokratskom, komunističkom, državno-socijalističkom modelu nas zapravo približava jednoj od imperialističkih sila i njenom modelu rada. Zašto misliš da će biti korist veća? Sudovi u Srbiji, inače, kad god su u prilici, kad su u pitanju, sad kad govorimo o običnim radnim sporovima koji se vode mimo žiže javnosti, bez učešća organizacija koje to prate i medija, sudovi u Srbiji u radnim sporovima uglavnom sude na strane radnika kad god su u prilici. To je generalno neka kultura koja postoji u našim sudovima. Kad su u prilici? Ona dobrim delom dolazi od toga što negde postoji razumevanje da da, to kad su u prilici je jako važno. Ali na nekom nivou među sudijama postoji razumevanje da je zakon već na strani jačeg. I da se onda u sudskom postupku u meri u kojoj je to moguće. Ok, znači, stvarno bih volao da me neko demantuje ozbiljno u ovom kao... jer sad, pa pričamo o predmetima koji su potpuno ispod radara. Ne, jasno, ali... Ajmo da vidimo, izvini, molim te, samo da nekako postavimo bazičnu pretpostavku. Ono što sudije u tim postupcima jako često prihvataju kao činjenicu ili... sagledavaju neukim strankama je zato što generalno postoji jedno razumevanje da je sistem koncipiran tako da je na strani jačeg i da mora da se omogući da kada neko ko je slabiji u toj situaciji, odnosno ta neka neuka stranka koja izlaže svoju situaciju, da prema tome mora da se ima veće razumevanje nego prema ovome šta kaže neko koji ima svu artiljeriju iza sebe. De, odakle ti da? Meni je potpuno ovo novost. Jednostavno, nisam se susretao sa takvim slučajima. Ne mislim da... Ako sudija nije ideološki antikapitalista, znači ako nije neki socijalistički orijentisan čovjek, ne može da bude anarhista, ali govorimo o nekom socijalistički. On po definiciji ne vidi zakone kao problematične. On ih ne vidi kao volju vladajuće klase koja je u tom trenutku kapitalistička vladajuća klasa. On to vidi kao svoj posao, on vidi tu kao sebe i svoju poziciju kao nekoga ko deli pravdu. To je ono što sudije misle o sebi. Oni misle da oni dele pravdu. Ja stvarno nisam vidio sudiju koji kako bih rekao, to jeste nivo toga da ako nisi psihopata, ti ćeš naravno sebe videti kao čoveka koji je na strani slabijih. To je nekako deo neke opšte kulture i činjenice da ljudi generalno neće da odgajaju decu na ideji da treba budeš na strani jačih. Ali govorimo ovako na praktičnom nivou, kada promišlja svoj posao, da li sudija sebe zaista vidi kao nekoga koji je na strani, mislim, u krajnjem slučaju, gde je tvoja nezavisnost sudstva tu, ako sebe vidi tako? On sebe treba da vidi kao nezavisnog sudiju, kao nekoga ko u skladu sa zakonom deli pravdu. Dakle, šta znači? To je potpuno volonteristička sada ideja da će oni sebe videti kao nekoga ko je na strani slabijih. U krajnjem slučaju, gde su svi ti procesi, gde su pobedili ti slabiji? Razlog zbog čega ljudi ne tuže često po zakonu o radu jeste zato što je dobitak od toga toliko minimalan. Da ništa ne znači. Da uglavnom ti ne znači ništa, ljudi kad ostanu uskraćeni za neko svoje pravo po zakonu o radu, uglavnom na kraju dignu ruke da bilo šta radi, nego idu dalje i traže novi posao. Naravno. Naročito ako žive u manjim sredinama, gde će ostati označeni kao neko ko tuži. Bundžija ili nešto, da. Jest, kao neko ko je, to se u malim sredinama vrlo lako sazna. I onda ne možete zapraći nigde.
da, da. Ako si u nekom malom gradu. Ovaj, ali čak i u većim sredinama, ti moraš da vidi da platiš advokata, da ideš da se sudiš, jest. Ko ima vremena za to ako radi negdje kao... Često to neće urati jer je besmisleno. Ili jer na kraju, čak i kad dobiju presudu u svoju korist, neće su nikad moći da naplate. Ma naravno. Zato što isti onaj izvršitelj koji tebi guli kožu s leđa zato što nisi platio račune, kad ti dođeš sa... ono, svojim platnim listićem ili sa svojom odlukom u svojoj korisi, kaže, šta sad mi izvršio? On kaže, a, pa nema ta firma ništa na svoje ime, ima tri fikusa, ne vredi i da daš predujam, samo će ti ostati predujam kod mene, neću ti ga nikad vratiti jer neću da naplatim ni toliko. Ovaj, to je, tako, u tom smislu, znači, zbog toga, ne, ali, ono što smo malo pre ovaj, rekli da sud kad god je u prilici, ono, razumevajući celinu situacije u kojoj se nalazi, će doneti odluku u korist slabijeg, to je razlog zbog čega nama, to je situacija koja će se popraviti i dobiti na značaju u meri u kojoj sud bude bio jak i nezavistan. U meri u kojoj sud zaista bude bio neko ko vrši vlast, a ne neko koji je šupalj na pritiske sa svih strana, što na sadašnji sud jeste. I sad samo isto da vežem ovo sa onim prigovorom oko Evropske unije, koji jeste dosta važan. Ja isto... pazi. Nemoj misliti da mi je komotno da se zalažem da se glasa za nešto što je korak bliže Evropskoj uniji. Naprotiv, jako mi je nezgodno da se zalažem za tako nešto. Kao neko ko misli da bi ulazak ove zemlje u Evropsku uniju bio poguban po ovu zemlju. Ali, sve... dosadašnji korak izvršne vlasti kojima je sud slabljen, uništavan i pretvoren u ovu sadašnju praktično vladinu agenciju. Svi ti koraci su bili podržani iz Brisela. I privatizacija stečajne uprave, i privatizacija javnobeležničkih poslova, privatizacija izvršnog postupka, odvajanje privrednog registra i katastra u vladine agencije, sve je to Evropska unija podržavala. Kao i sve ostale antiradičke razlika politike, između da. Toga i ovoga danas jeste što su to bili koraci ka slabljenju sudske vlasti i ka pretvaranju suda u nešto što nema ozbiljne nadležnosti, uzeo očerupo si mu sve nadležnosti koje si mogao da mu očerupaš i prihode. Jer od svih tih stvari sud prihoduje. I kad ti ostaviš sud kao nešto što razvlastiš ga od svih mogućih poslova od kojih i prihoda od kojih možeš, i da zavisi od toga koliko će vlada da mu udeli. Zato imamo današnji sud kakav imamo i zato imamo sud koji faktički nije u stanju da sudi po zakonima svoje zemlje, čak ni prema ovim kakvi su sada. Da ne pričamo da praktično ne rukovodi izvršnim postupkom. Dobro, to je... Da, znači, da svi ti poslovi koji su međuvremenu privatizovani, a koji naš narod kada gleda šta se događa, pripisuje te probleme sudu, iako zapravo nisu njegove, jer je potpuno oslabljen. To, e sad, ma ne, ali ja mislim da je upravo vraćanje, obrnuta stvar. Tog, ali ja mislim da je upravo u tome je stvar. Točka unazad. Ma, naš narod jako dobro vidi u čemu je stvar. Dakle, oni nemaju iluziju koju ja mislim da ti upadaš i koje bi izlazak na referendum i glasanje za doprinelo, a to je ideja da je sud nešto drugo. Sud je sada ogoljen i mi ga vidimo upravo onakvim kakav on jeste. On je aparat vlasti, vladajuće klase u sprovođenju svoje volje. On nije ništa drugo. Sve ostalo je stvaranje nekih, kako bih rekao, potenkinovskih sela nezavisnosti. I, ali ne trebaš da me... Zašto stalno misliš da treba da me ubeđuješ u to? Znači, ja stalno govorim da nije sve jedno da li imamo nezavistan sud koji sudi po socijalističkim zakonima ili da li imamo nezavistan sud koji sudi po bankarskim zakonima. Ja ne kažem da je sve jedno. I naravno da je važno preuzeti vlast i pisati zakone po kojima će taj sud da sudi. Nije svejedno da li je sud nezavistan u socijalističkoj Jugoslaviji, što, kažem, u ovoj meri, i, ono, naravno da se slažemo oko toga da ta pitanja političkog rascepa u društvu inače ne mogu da se rešavaju na sudu. To prosto nije u prirodi ono, cele organizacije države. Ali da... To nisu odvojena pitanja. Ja ne kažem da sve probleme rešavamo 16. januara, ali da dobri socijalistički zakoni bez nezavisnog suda koji će da ih primenjuje i u socijalističkoj Jugoslaviji i kada je
direktor društvenog preduzeća čiji radnik ga tuži da se vrati na posao zato što ga je neko tamo lažno optužio da je bio pijan, pa mu je zato mašina osekla prst, a ne zato što nešto u procesu kome direktor trebalo da vodi računa nije bilo u redu. Da li će sud biti samostalan da u toj situaciji donese odluku po socijalističkim zakonima? To je važno. Ali je važno da sud bude samostalan. Ne, ne, naravno, ali govorimo o hipotetičkoj situaciji socijalističkog društva. Mi sad živimo u kapitalističkom društvu. Ovo sam malo prinače prepričao jedan spor pred sudom udruženog rada u Čačku, u fabrici reznog alata. Ne, ne, ma naravno, ali hajmo da vidimo, recimo, znaš, meni je recimo zanimljiva Crna Gora, koja je jedna ono potpuno, kako bih rekao, papet država američka i tako dalje, ali gde pravno formalno su sudska vlast ima svoju neku vrstu nezavisnosti. Kako to operativno deluje, evo sad kad je došlo do zamjene vlasti. Deluje tako da četno-zeleni dritan uhapsi likove sa dve tone kokaina i onda ga sudija pusti na folje jer nema šanse da će taj čovjek da pobegne. I naravno taj čovjek pobegne. Da. I sad, šta ćeš ti da radiš sa takvim sudom? Znači, ovdje ne govorimo, jer meni se čini da tvoja perspektiva je zamućena perspektivom jednog socijalističkog društva gdje će taj sud da deluje ovako ili onako. Mi, nažalost, ne živimo u tom društvu. Mi živimo u ovom ovdje konkretno društvu. Šta će konkretno značiti za naše sudije tako nešto? Šta će značiti u krajnjem slučaju za vas kao neku stranku koja želi da bude parlamentarna? Vi nećete svakako odmah uspjeti da uvedete socijalizam. Vi ćete doći nekako na, ili ući u parlament ili bilo šta tog tipa. Šta ćete raditi sa nezavisnim sudijama koji su kao sudija Majić, koji smatra da je najveći problem Jugoslavije bio to što je u Jugoslaviji su svi mogli da idu na odmor mjesec dana na more. Znači, šta ćete raditi sa takvim sudijama koje vi ne smijete da dirate kao vlast? Tu se vraćamo na to pitanje, od čega su oni nezavisni? Znači, od čega su te sudije nezavisne? Zašto je bilo kome... Sudija Majić je jako opširan u javnosti oko raznoraznih pitanja. Ne mogu ti opisati, verovatno bi nam trebalo još sat vremena da krenem da pričam kakvim sve stavovima sudija i sutkinja u Srbiji sam se skandalizovao u proteklih 20 godina u različitoj komunikaciji sa njima. Šta inače misle, kakvi su im politički stavovi? Mimo toga kakav je politički stav sudije Majića, on je oslobodio, uprkos naporu Ivice Dačića da napravi političke poene na takozvanoj gnjilanskoj grupi, sudija Majić je oslobodio te ljude, odnosno utvrdio činjenice da to nije nikakva teroristička grupa koja je prešla u Srbiju da pravi zijan i da radi ovdje ne znam šta, nego neki siromašni ljudi koji su prešli administrativnu granicu da bi krali drva, da bi imali našta da se greju, i doneo odluku u skladu sa činjenicama koje je utvrdio. Taj sudija koji ima takve stavove kakve ima. Ba ne, jasno, ali kako bih rekao, to je samo jedna tačka. Pitanje je kako će se postaviti u nekim drugim temama gdje će taj njegov staviti kako biti relevantan. Zar onda nije logično da ako nastupaš iz perspektive socijalističke države, socijalističke partije, želiš da utičeš na tog sudiju, da on ne može svojom slobodnom voljom koja je potpuno reakcionarna da sprovodi dalje određene, kako bih rekao, regulative aktivnosti koje će da ima posljedice po radničku klasu. Ja želim da utičem na tog sudiju samo tako što ću napisati zakon po kome će onda sudi. Dobro, ja svakako želim da ukinem sve sudije i sudove, tako da je to stvar oko koje ćemo se raspravljati, ja se nadam, u narednim emisijima. Ajde da možda završamo, pošto se bližimo i tom satu koji smo rekli, da vidimo kako ti se deluje, dakle, šta očekuješ posle 16. Kako misliš da će biti ti rezultat referenduma, da li misliš da će uopšte imati neke, kako bih rekao, pravno obavezujuće posljedice, činjenica da, mislim, oni su sad promenili, jel tako, potpuno je sve jedno i koliko ljudi izađe. Da, sve jedno i koliko ljudi uopšte da izađe, i to je dodatan problem, to je uslovi pod kojima se referendum održava i to, promjene zakona i sve ostalo, ali to je isto jedna posebna tema koju bi ja odvojio od ovog pitanja. Znači, naravno da je užasan način na koji je zakon o referendumu promenjen, upravo da im se ne bi dešavali blamovi koji su se dešavali Koštunici onda, da moraju da produžavaju za još jedan dan. Koštunici i Tadiću, oni su da bili pohapu Tadiću. To je to vreme. Ali što ja ću izaći i glasati za ovakav predlog.
ovakav predlog, zato što mislim da gure stvari na bolje. Više pravi potencijal da stvari budu bolje. Jer ono što smo pričali o tužilaštvu na početku, naravno, ništa ne može čarobnim štapićem da se desi naročito u zemlji kapitalističke periferije. Ne može ni jedan tekst odjednom, neće ni jednom bivšem tužilaškom pomoćniku, a danas tužiocu, odjednom da izraste kičma i da se seti neke hrabrosti zato što je postao ustavna kategorija. Naravno, naravno da neće. Mislim, svi znamo to. Zato prvo su potrebne izmene zakona koji regulišu rad tužilaštva, da se oni dodatno ojačaju. A tek posle kroz praksu kako će se to razvijati i kako će se graditi, to ćemo da vidimo i to će isto tražiti jedan novi napor, ali će tražiti napor istih ovih ljudi koji su doveli i dovde. Jasno. Zato u to imam neko ograničeno poverenje. Mislim, ja sad, izvini, molim te što te prekide, dakle, ali ja tu sad, ajde, ili završi, da te ne bi... Pa to je to, kad pričamo o budućnosti, nema, kažem, nema, nisu idealne promene i nema nekog naročito dobrog rezultata ukoliko prođe. Pričamo jasno. Sada ukoliko prođe. Takođe mislim da treba dozvoliti mogućnost, ajde, to je sad za nekoliko dana, pa ćemo vidjeti šta će se desiti. Mislim da je vrlo moguće i da, pošto SNS sa različitih strana, koliko god da Vučić i Ana Brnabić pozivaju ljude da glasaju za, SNS takođe sa različitih strana šalje signale da treba da se glasa. Ne. Isto kao i SPS. Fila Šešen, je protiv. Fila, Đuka, znači različiti glasnogovornici koji, ono, razne te javne ličnosti koje, kako smo to ranije govorili, pričaju šta gazda misli, se izjašnjavaju za ne. Naravno, mislim, neće ni to biti od odlučujućeg uticaja, neće biračko telo SNS-a odbaciti referendum zato što im je to rekao Đuka. To će ići različitim drugim kapilarnim mehanizmima ukoliko odluče da ovo ne prođe. Tako da ćemo vidjeti. Mislim da... Ja mislim da je tu Đuka i Fila, da su oni tu zapravo da bi te partije imale opravdanje ukoliko stvar ne prođe. Yes. Da bi mogli da kaže, pa dobro, evo, dakle, nismo svi bili u tom, bilo je naših koji su i bili protiv toga, tako da i ti koji su glasali protiv su to. Sa moje strane, ja svakako neću izaći na referendum i ne, kako bih rekao, pozvaću ljudi da na njega ne izađu i siguran sam da se ništa neće promeniti. I mislim da većina ljudi u Srbiji isto to misli, da se ništa neće promeniti i da zato neće ni izaći na ovaj referendum, a mislim da tu, kako bih rekao, pitanje operativnog dešavanja danas, a ne nekog potencijala šta može da bude bolje ukoliko mi dođemo do promene zakona, pa zakonske regulative, pa će onda sve to u tom kontekstu nezavisno sudstvo imati neku svoju ulogu. Mislim da je suviše velika stvar da se daje, da taj potencijal nam bude razlog zašto ćemo da olakšamo jednu imperialističku aktivnost ovde, a to je ulazak ili priključivanje Srbije Evropskoj uniji. Meni se čini da to vaganje ipak mora bude na ovoj drugoj strani, zato što sa ove strane imamo samo neki potencijal mogući, a imamo vrlo realne korake koji će uslediti dalje, zato što će, ako prođe cela stvar, Srbija biti neki korak bliže Evropskoj uniji, što mislim da po svaku cenu treba zaustaviti. Razumem neki, po mom mišljenju, apstraktni korak na putu koji se svakako, ono, pitanje da li igde vodi u ovom trenutku, a druga stvar, ima toliko drugih razloga i bilo ih je i unazad, oko kojih je trebalo staviti, gurati klipove u točkove, čak i u pitanju pravosuđa. Bilo je milion situacija, pobroje sam ih malo pre, kada je trebalo reći odlučno ne u tom smislu proevropskim promenama koje su uništavale naš sud i koje su generalno uništavale zakonitost u Srbiji. I to ništa, nikad... sva ta različita čerupanja. Naravno, ništa od svega toga nije išlo na ovaj način na referendum na koji ide sada. Ja. Ali i bit će u budućnosti mnogo važnijih razloga i, ono, takođe i za nas mnogo važnijih razloga da o njima razgovaramo. Jasno. Naročito po pitanju životne sredine, bit će milion i jedan razlog kada će trebati da se kaže ne različitim evropskim promenama i da se taj put koči u interesu našeg društva, a da ne srljamo dalje u tu, ono, evropsku stravu u koju srljamo. Naravno da će biti. Ovo nije jedna od tih situacija. Znači, ovo je nešto što su izborili ljudi u našoj zemlji, čija je misija da sude po zakonu naše zemlje. Ja nisam siguran da je to njihova misija, da pače, ali bit će prilika da i o tome dalje diskutujemo. Hvala ti i vidimo se sledeći put. Vidimo se.